Ej, vidi, ja imam jedan problem već 20 godina. Nikad nemam, brate, ekipu saradnika. Znaš, ne znam kako se to dešava kod mene. Mnogi ljudi me ono karakterišu kao nešto, ne znam, arogantnog, ovakvog, onakvog, strogog, levo, desno, kao nekog egomanijaka, razumeš? I ja, brate, nikad sebe tako nisam vidio. Možda, brate, u svom tom ludilu ne vidim sebe tako, ali moja, brate, neka privrženost, strogoća prema pedantnosti, nikad je nisam video, brate, kao arogantnost. Ono, znači, brate, znaš, ako ja ne dam ortaku da jede, brate, u kolima, to nije ono, evo ga smrad, ne dam i da jedem.